Robert i Hamza na sceni. Kreće prvi momak koji živi u Beču. Tu smo došli mama, tata, sestra i prijateljica. Jedna elegična pesma. Odnosi se na ljubav i tako dalje. Plačite oči moje. Koliko je Robert imao glasova u prošlom krugu? Šest. Šest? Znači, baš onako, dobar bio, ono, a? Jeste i vi dobri sad svi? Odlično. Ajde ga poslušamo. U ono vreme nisam ni znao koje bogatstvo imam kraj sebe. Sad ništa nemam, al' sve bi dao da opet srećno učinim tebe. Sad ništa nemam, al' sve bi dao da opet srećno učinim tebe. Plačite oči moje, lakše će srcu biti, niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti, niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Nemojte da budete zbunjeni zbog njih, tamo kod njih u studiju je 500 stepeni. I oni su sada kao da su iz saune, gde su izašli. Znači, znoje se upak. Pa da, sad njima imaju i presiju i da čuju i da vide. Njima je sad kao na Havajima, samo nema talasa toliko. Da. Ima još vremena. Plačite oči moje, lakše će srcu biti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Dobro, hvala Roberte. Iz Beča se prebacujemo do Zagreba. Hamza Gušić, tu je došla njegova supruga i prijatelji ovde koji navijaju za njega. Koliko je Hamza imao glasova? Šest. I on imao šest. Šta je bre, ovo sve šestice neke. Još jedna oftalmološka pesma, isplači se. Ispričaj mi, bit će ti lakše. Neka kroz reči umine ja. Tebi treba uteha sad, kao da smo sami na ovom svetu. Tebi treba uteha sad, isplači se, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađe bol, zar ne vidiš, nije slučajno, uteku tražiš u društvu mom. Isplači se, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađe bol, zar ne vidiš, nije slučajno, uteku tražiš u društvu mom. Malo je ceca pevala sa vašim mužem. Nema probleme, tako? Ne, tri glasa ima. Ajde, idite pa nam dođete opet. Robert Tadić ponovo, momak koji živi u Beču. Ponovo su tu na sceni mama, tata, sestra, prijateljica. Ako me voliš, jel? Dobro.
da li me to hrabriš pogledom, ili me to zoveš osmehom, da li me to ljubiš mislima, ili je sve to igra srcima. Da li me to ljubiš mislima, ili je sve to igra srcima? Ako me voliš, pogledaj me, ako me želiš, dodirni me. Ja bih tako rado s tobom sve, pogledaj mi oči, miluju te. Miluju te. Malo neki golupčić izlazi iz glasa, šta je bilo? Malo trema. Je trema. Ja znam ovoga šerifa McLeoda, ovoga Dragana Stojkovića. Kod njega je polagao, jel? Jesi. I kolokvijum, i pismeni, sve. I pevački. Ako me voliš, pogledaj me. Ako me želiš, tako rado s tobom sve, pogledaj mi oči, miluju te. Ako me voliš, pogledaj me, ako me želiš, dodirni me. Ja bih tako rado s tobom sve, pogledaj mi oči. Među vremenu tri glasa, Ceca, Mili i Ana. E sad ponovo Hamza Gušić iz Zagreba. Samo ona može u živo da me vrati. Ko je? Ko je? Je to? Je valjda supruga? Valjda. Bolan sam ti, majko, bolan od ljubavi. Sa njom su ne mogu da živim bez nje. Ona je meni sve. Trenutak istorije, a? Samo ona može u život da me vrati. To majko mora znati. Samo ona može sreću da mi vrati. To majko mora znati. Samo ona može u život da me vrati. To majko mora znati. Samo ona može sreću da mi vrati. To majko mora znati. Trenutno pata karte 4-4. Mislim, nije uzročno posledično, svako peva za sebe, nego samo konstatuje. Biće šest. Šta će, bude šest? Biće šest. Vidoviti prijatelj, a? Da, vidjet ću. Samo ona može u život da me vrati, to majko mora znati. Samo ona može sreću da mi vrati, to majko mora znati. Samo ona može u život da me vrati, to majko mora znati. Samo ona može sreću da mi vrati, to majko mora znati. Hvala lijepo. Evo da vidimo šest, ima dvojka. Šest dvojka. Imamo jednu šesticu, to je broj dva. Momak koji je upravo završio pevanje, to je Hamza Gušić, Zagreb, Hrvatska Marija. Čestitamo, dakle. Bila je blaga prednost u odnosu na takmičara broj 1, ali dovoljna da ode direktno u četvrti krug. Naravno, pozdravimo i Roberta Tadića iz Beča, Austrija. Dobroveče, dobro nam došao. Dobroveče, dobro vas našao. Ja nekako verujem da je tvoj mentor zadovoljan sa ovim rezultatom, ali čućemo to od njega. Dobro, idemo malo u backstage, tamo imamo više publike nego ovde u sali, mislim. Ovaj. Jeste! Vidi ovo, šta je mojo. Čekaj, prvi red je čiji? Prvi, svi su moji.
Svi su moji. Prvi red je Hanzina, supruga i prijatelji. Evo i naša takmičarka iz pre par nedelja ovde. Dobro. Ovako. A drugi red? A drugi red nam je došao iz Beča, 10. Becirk. E, ajte vi sad napred, vi koji ste u drugom redu. Ajde vi. Idemo napred. Da. Ovo smo, da. Ajde, evo, dakle, tu su Robertova mama. Ovo mora da je mama, tata, je li ovo tata mama, ili ko? Tata, sestra i prijateljica. Tata, sestra i prijateljica. I mama. Pazi, tate, vidi, sin isti ko tata, pogledaj isto. Da, da, pa on je najpoznatiji. Isto se češljamo, nema isto se češljamo. Isti frizer. Je li tata, jel pevate vi? Ponekad za svoju dušu samo. A, je li, Roberta, jel peva tata? Nekad u mladosti. Malo popije, onda svi pije. Kad malo popije. Da čujemo. Volio, daj mu malo da popije, pa neka... Pije on cijelo vrijeme, eno mama i tako. Nemam, nisu mi ovog puta doneli nikako korupciju, neka rakiju, nešto ili nešto tako. Ili imate u kolima? Ja sam gde ste parkirani? Evo dole. A on u kolima ima? Da, u kolima. Do kraja emisije doniješ. Dobro. Dobro, uglavnom imamo jednu peticu i jednu šesticu. Hamza ide direktno, Robert ide u Baraž. Pa ide čujem, evo, Ana Bekuta sada čujem, Anu. Roberte, meni se to dopalo. Prijao si mom uhu u pojedinim momentima više nego Hamza. Ne znam zašto, Hamza, prva pesma mi je bila tako sve nešto prejako, snažno, dranje, vika... Ali u drugoj si... Možda ti je bio glasan zvučnik iza tebe, ali... Pa isto valjda zvuče i jedan i drugi, ista je snaga. Nego, kažem, više mi je prijala Robertova nego Hamzina boja u prvoj pesmi. A što se druge pesme tiče kod obojice, bili ste bolji po mom mišljenju i jedan i drugi. Dobro, hvala puno. S tim što bi, Roberte, a da, pevaćeš ako me voliš. Trebalo je pola tona više, plačite oči moje, nešto si mi se... Udavio u prvoj trofi. Mislim, ovde je interesantno. Robert je pevao pesme Ipče Ahmedovski, Ljuba Aličić, a Hamza je pevao Jašar Ahmedovski, Ljuba Aličić. Da. A žreb ih je spojio da budu u pa to tako ovom bude, duelu. Obično. Da, pa dobro. Da. Tako da je lepo, uživala sam. Robert može da bira, hoće prvu ili drugu pesmu u baražu. Drugu, dobro. Drugu, Snežana, drugu. Izvoli. Roberte, ja sam ti dala glas zbog prve pesme. Meni se u drugoj pesmi bio vrlo nestabilan, čak negde je bilo i neko, kao da ti je glas pukao na nekim mestima. Ali generalno, ja mislim da si prvu pesmu pevao iz tog tonaliteta zbog te kode koja je gore visoka i uvek samo o tome mislite pa vam nešto i promakne u prvim delovima. Da, propadne sve zbog jednog tona. Ali dobro, ovo je treći krug i sasvim... Mislim dobro. Da je ovo i dobro stanje. Hvala što puno. Se Hamze tiče, da, delovalo je malo agresivno, međutim, to se tako peva. To je, ja znam i jednu i drugu pesmu u originalu tako kako je. Izvode i to se tako peva i tebi bi dala blagu prednost, kao što je na kraju ispalo. Čestitam ti i sve najbolje za nadalje. Dobro. Mili? Pa ne znam, ja mislim da realno baš ja bi dao prednost Hamzi kao što je glasanje, 6-5 je. Hamza, ti si meni jako interesantan kao kandidat. I vi meni. Da, hvala puno. Ali meni se za razliku... Boje su se tako smuvali. Meni je za razliku, meni je prva pesma bila fascinantna. Meni je tu prvu pesmu Hamzina. Znači, tako si je sigurno oduvao, tako je to delovalo onako profesionalno. Druga je isto bila dobra, ali ajde, dao si prednost prvoj. Roberte, ima tu još da se radi, znaš, ja bi na tvom mestu najašio Bosanca i od ujutru do uveče sa njim proveo 20 dana, znači nemoj da puštaš. Šta bi ti? Najašio, da. Zajašio ili najašio? Najašio. Pa, najašio. Kako? Najašio, interpretiraj kako želiš. Ali ja mu ne bi dao, znači, vazduha i sigurno si onda na dobrom putu. Dobro, Svetlana. Hvala puno. Pa, što se Roberta tiče, slažem se za prvu pesmu. I meni se ta pesma jako sviđa, imaš i lepu, prijatnu boju glasa. Činjenica, svi smo čuli da ti se desilo pucanje glasa u drugoj pesmi, ali meni to nije smetalo. Ja već znam kakav si ti pevač, prosto nekad je da, nekad nije. Što se Hamze tiče, stvarno je bilo večeras mnogo lepo, jako si lepo pevao. Ne znam da li ti je druga pesma bila malo viša,
Zbog intonacije ili je to tvoja boja glasa? Ja sam htio još više, ali onda nemoj, sam molim te. Nisam htio više jer malo mi opet i dojam, a dosta je težak upad. Pa kako ne, malo ali sam... sve večera što si nam u stvari otpevao, meni se jako dopada i bravo za obojicu. Hvala. Jeli Hamza, sti Bosanac? I glavom i bradom. I glavom i bradom. A dobar ti je dojam, dobro. Izvoli Đole. Hamza, što se dojma tiče, ja imam dojam da je tebi strahovito vruće. Znojiš se, mladiću. Ali ovdje je strašno vruće. Ne, hoću da kažem... Ma čini, hoću samo do nas da vidiš kako je. Hoću da kažem sljedeću stvar. Koliko god si imao faulova ti, toliko si otprilike negde imao i ti, ali zašto sam tebi dao prednost? Zato što nema vazduha za tu visinu. By the way, meni se tvoja boja, recimo, više sviđa, jer nema taj težak... opori vibrato koji se recimo nalazi kod kandidata broj 5. E sad, kod kandidata broj 1. Kandidat broj 1, tebi bih samo rekao da li si čuo za pola tona što je rekla Ana Bekuta, konsultuj se sa mentorom. Isto mislim da bi to bilo bingo kad je baraž. A da li bi otpevo kodu? Ostaje intonacija ista. Ma kakvi, ista. Dobro, okej. A pričamo o prvoj pesmi. Idemo Violeta, generacija moja, izvolim. Koja je to godina? Nisam znala da si rođen. 80 i neke. Tako je, ajde Viki. 74. dobro. Što se tiče Roberta, ajde krenut ću od njega, Roberte. Dala sam ti glas, ali moje mišljenje je da si ti u prethodnom krugu bio bolji. Ne znam da li danas nije tvoj dan ili si možda oko repertoara nešto omašio. Nije to bilo loše i to zaslužuje glas. Ja sam čista srca dala tebi glas, jer pogotovo čujem da ti možeš i da si ti meni jako interesantan takmičar u ovom takmičenju. Hvala puno. Ali večeras to nije bilo baš najidealnije. Što se tiče Hamze, Hamza, ti si bio moj kandidat i ja svojim kandidatima i bivšim, i da kažem, mislim, bivšim, svi koji su bili kod mene, uvek volim da dam podršku. Znači, ako lošije peva, ti ćeš dati podršku zato što je neko bio tvoj kandidat. Da. Pa kako tako pričaš? Tako, zato što ja nikada nisam imala loše kandidate koji ne zaslužuju glas. A i oni koji možda nisu bili najidealnijih, ja sam ih naučila. Viki, da Hamza nije pevao dobro, nema teorije. Mislim, to bi videli da... Samo da kažem, Hamza nema šanse da ne peva dobro. Ja prvo znam Hamzu i mimo takmičenja... Pa čekaj, bio je kod tebe pa je ispao. Pa šta? Znači da je bio nešto, nije bio dobar. Pa ne, ispao je, ispašće on kad, mislim, ja ne znam, šta će ispasti? Kada će ispasti? Šta će ispasti? Šta pričaš, Violeta? Šta pričaš? O čemu pričaš ti? Čekaj, ne prekidaj me, ne seci me. Čuj, ispašće on, kako će ispasti? On je ispao kod mene u nekom tamo krugu. Kada će sada ispasti u ovom takmičenju, ne znam, ali je Hamza dobar takmičar. Pa možda će ispasti, možda neće. Dobar pevač i on svakako zaslužuje moj glas. Pusti me da završim i ne seci me i ne upadaj mi u reč. Zato što pričaš pogrešno. Pričaš nepovezano. Šta pričam nepovezano? Nije bio najidealniji večeras, ali ne znači da ne zaslužuje čovek glas. A onda nemoj da mu daš glas i nemoj da pričaš gluposti. Koje gluposti? Sve što si rekla je jedna velika glupost. Nije glupost. Veruj mi, šta je? Prvo, glupost je Violeta Kežavre. Svi takmičari koji su bili kod mene, ja ću im dati glas. A sam ja jedina to rekla. To su svi ko je bio kod tebe, pevo je dobro, daš mu glas. Nije pevo dobro, ne daš mu glas. Neću da mu ne dam glas. Zašto da mu ne dam glas? A nije shvatila ovo propozicije takmičara? Ma koje propozicije? Nisam ja jedina, svako je ovde od mentora. Vidim ja da je vreme za promenu. Neke promene bi trebale da se dešavaju žiri. Pusti me da ja završim ovde šta sam ja počela da pričam. Ajde, završi, majke. Hamza. Večeras nisi najidealne pevo, imao si dosta falša, pogotovo na krajevima. Ali to ne znači da ne zaslužuješ glas. Znači, ne mogu od njih da završim šta sam počela da pričam. Pogotovo što si bio njen kandidat. Naravno, pogotovo što je bio moj kandidat i Hamza je pevač koji je dobro. Razneo si, Hamzo, razneo. Bravo, majstor. Nemoj tako da pričaš, zato što gledalci će reći, a pa onda svako svom kandidatu koji je bio dađe. Mislim, Viki, molim te. Pa šta hoćete? Pa svi ste to rekli. Ma ko je to rekao? Ko to radi? Svojim kandidatima. Molim vas, kakve ovo veze, kakve ovo tema za emisiju uopšte? Moj stari kandidat, ja sad sve to, ona će da mu daje glas, ova neće, peva ovako. Ja, uvek se uvodite kad ja nešto kažem da se... Daj, Viki, daj se, veri se, molim te. Ma ne, znaš čemu se radi? Što je legalno? Šta sad? Pa ne, čekaj, Ana.
Pa ja vidim, njoj frizerka stavila čubu, zavrnula je jako kosu i to otišlo i na mozak i sve. I ma zašto, kad su svi drugi to komentarisali, ti si čubu? Zato kad ja to komentarišam. Ne su ja violetiška da branim ovde. Ajde, ja da doživim. Hamza je bio top. Naravno da je legal. Pa šta, možda kažeš, šta? Hamza bio top. Ovako, po ovoj divnoj komentarisanju, ili imate 5-5 ili imate 6-6. Zašto? Pa da, po komentarima tako ispada. Pa tako jeste bilo realno, ali hajde sad, kad Đorđe dobije dojavu, on je vrlo se strese i prepane i odmah glasa kako mu se kaže. Ali nema veze. Ali lovu dobije Bosanac, pa ne mogu. Nisi bio na nivou, jednostavno ubišete tezge. Šta da ti radim? Pa, razbile te, ti beč držiš u malom džepu, i šta ću da ti radim drugo? Jel tezgariš, pevaš? Pa kako, ne tezgarim svaki dan. Ovo je vikend, stvarno nisam radio. Majde. Onda je bolje da bi bilo da si radio. Prema tome... Možda bi se onda čak i razlazio. On je pošten dečko, neće da laži šta. Prema tome, dobri ste bili obojica. Složio bi se ja na jednoj i na drugoj strani za moj ukus, ali neću drugog kandidata komentarisati. Samo mog. Tebi je glas malo... Matirao se, da li si možda prehlađen ili nisi tezgario prošli vikend, sad šta da ti radim. Ali si tezgario juče, je li tako? Dobro, Maro. Što se mene tiče, 1, 2, 3, da li se čujemo, da. Hamza, što se mene lično tiče, sve što smo se dogovorili, sve si uradio. Pevao si, ovo da nisi bio u intonaciji, ja to zaista nisam čula, neću sada reći da neko laže, nego hajde da čujemo pa da procenimo da li je bilo falševa. Ja tvrdim da 99,9% falševa nije bilo. Jako dobar krug, jako dobro pojavljivanje. A ko je rekao da je falširao? Violeta. A ja pa pusti Violetu. A što da pusti Violetu? Ako ćete zanimati, da ga završim, ne prekidam nikada nikog. Ne deri se. Tako je. U pravu si, ali nisi, kako žiriraš ako nisi... A ne prekidam nikada nikom. Ja čutim i slušam izlaganja po 20 minuta. Hamza, ovaj krug ti je bio odličan. Odlično izgledaš, odlično si pevao. Da bogdom svi pevaju i da su bogdom svi tako grlati kao ti, nego moraju tonci da se bore sa njima i da imaju muki da ih pojačavaju, jer oni pevaju iz pete. Ti duže pevaš iz stomaka, možda oduvaš koga god hoćeš, kako god hoćeš. Da li ćeš da preteraš, to je na nama da sudimo o tome, kada i u koje pesmi i u kom trenutku, i bolji si bio nego u prethodnom krugu. Tako je. Bravo, Hamza. Tako je. Znači, što se mene tiče, Hamza, dojam je bio stvarno na nivou. Iako se meni dopao i Robert, nema šta, ali dobro, ajde. Hvala vam puno. Hvala svima. Hvala puno. Tačka. Ovde je tačka, definitivno. Slobodni ste, a mi raspoloženi da čujemo naredni takmičarski par. Da vidimo da li će i tu nijanse odlučiti, da li će tu nijanse odlučiti, ili će biti možda velika razlika u žiriranju. Vidjet ćemo, evo, za koju trenutku. Thank you.